Evo ovako, haos je, znam. Deši, šta će obučaš gore? Muka je da se spremamo za grad. Sve što momci treba da imaju. Dobar parfem uvek, dobar sat i jebi ga. Sve ostalo će doći. Četku ne morate da imate. Ne morate ni kosu da imate. E već bradu, da bi trebalo. Evo ga voju da lepo mir. Prevelika mi brada, ide svuda, morao bi to malo da sredim. Šta, sve mene može iznervira, a? E, sredili smo se. Drugi deo klipa je iz grada. Pravih prijatelja više nema. Nema! I nazvaće te uvek kad im trebaš. Trebaš! Jede gudra, isto svuda. Zemlja trula, podzemlja smo kao ruda. Novi udar. Se na koliko krim, u inam svima samo jako kao Bakić Vim. Ne uništi, sve ste tiši. Što peniš, ajde diši. Čape šištiš. Publika vrišti, vole kad kidam. Mnogo su godina uz mene jer vole denira. Studio Asfalt, De Niro video. Fanovi decu nazivaju mojim imenom. Pominješ me stalno, ja sam ti u glavi. Govore rezultat. Evo naš iz grada. Tu je macan. Što ti nisi naučio? Doručak Ultra Hard Modul. Kako je sandvič brate, a? Pojačan sa svime. Ima šunka, kačkavar i pilišta prsa. Kule, kačkavar, neko sam. Na sve živim, brate. 300 grama. Za masu. Odlučio sam se za jedan korak koji vam već duže vreme najavljujem, da zajedno sa mnom napravite transformaciju za 45 dana po ceni od 39 evra. U UltraCore programu imate šta radite, kako vežbate, kako se izvodi pravilno tehnika, šta jedete, koliko jedete, kako jedete. Program je namenjen takođe i za gojazne i za mršave tipove i svima nudi mogućnost transformacije svog tela do idealnog fit izgleda za 45 dana po ceni od 39 evra. Sve je naturalno i ja vam obećavam vašu UltraCore transformaciju.